Mega, danas ćemo igrati Hunger Games. Po 100 put. Sa 3 ljudi. I već sad idem do kuće, leko vidim sve boki da nisam ovdje. Dobro, hajde Petra. Hoću da ga oderemo. Ajde. Petra, odmah će početi deathmatch, pošto ima malo ljudi. Dođi. Ja sam dobio mač. Ubi ga. Ako nađeš još jedan, daj ga meni. Dođi vamo. Dođi vamo. Gdje je ovaj? Hoću da ga ubijem. What? What? I pobjeda! Pobjeda! Čekaj. Ima nešto malo više ljudi, nema. Petre! Gdje si ti? Evo me. Gdje? Dođi, evo te čekam. Peko, brže. Ušao sam u jedan meeting. Ima 5. Eto te, Petre! Ovdje ih ima dosta. Neću ti. No. I... Aj. Petre, ja idem do tebe. Nećem u centar. Pa gdje ovdje ima da se igra dok da ne sem u centar? U centar idemo. Da. Što? Ajde. Samo uzmeš jedan kovčeg i bežiš. Ja. Dođi ovam, beži. Beži. Kakav fail. Radiš to? Petre, si živ? Jesam! Kako? Ima ovdje voda. Aha. A! Superman! Stani, ja ću da pecam. Imaš pecanj? Što si? Uradio? A! Nisam kriv! Mama! Da! Leta me bije! Evo ga čest! Moje! Moje, Petr, daj mi nešto! Evo ti. Zato što si ga ti prvi našao. Hvala. Torta. Tu. Petr, našao sam neku sobu. Čest, vidim čest. Enderman! A! Petre, Enderman! Neću da ga gledam. Milorade, Endermane! Ne gledati! Ovdje odmah pukne. Napravi. Jesi živ? Jesam. Ušao si u neku sobu, a? Da, bežim odavde. Gdje si ti? A! Što me uplaši. Beži odavde. Petre, A? a ti je? Ništa. Skoncentrisan sam. Skoncentrisan. Au, Petre, nemoj! Nemoj, bre! Nemoj da ga šibaš. Umreću! Kad će dead man... A! Oooo, Petra, hoćeš pantalone? Oću. Ja imam hrane i mač! Evo ga šempe. Hoćeš spati? Da. Ne može. Daći ti sup. Petre! Papi supu. Papi supu. Hoćeš tako, a? Ne! Papi supu, Peko. Petre, ubit ćeš me! Bolje Da ti ti ga da javim. bežiš ili da mi daš hranu. Evo ti Ne. jaja! Petre, ubit će nas zbog tebe!
Evo ga čest. Neću više da se udaram, ja sam skoro crko. Lele. Lele, majke. Evo ga meso. Vidio sam i onaj ender chest. Meso. A nisi mi dao meso, kravo! Get mi hrana. Kotiko. Ovo nije fora, Petre. Kako su, where? Oh, this is a legend of the Kung Fu Panda. Panda. O, Šta? kameni mač. Sad ću da te ubijem. Ne, nemoj! Petre, moramo u ovoj epizodi da pobedimo, ne! Nemoj da me pecaš, nisam riba. Kako Peko ti ove čestove promašuješ ko baba. Daj meni nešto! Evo, Ću se pomogla. A? Što bacaš to? Aha. Oko, njam! Nemoj, Petre! sa jajima te udaram. Joj, crknuću. Što će palko ovako? Ja ovo palko u oko mi dalo povraćanje. Evo je ovčica. Ajde što? Čest, Peko. A daj meni. Hrane, ako ima hrane daj meni. Imam 2% hrane, daj mi. Evo sad ću. Što je neka hrana. Ovca hoće da pobegne i crkne ovca. Ne, ovca. Petre, Hunger Game! Ovo je deathmatch! Ja ću da umrem. Svako se bori za sebe. Ne! Da. Ja bežim da. Peko beži. Peko beži. Petre, ali imaš koji je ovaj ratnik? Umreću! Umro sam! Petar, gde si ti? Evo me. Jesi živ? Jesam. Ajde, ubi ga! Daj, ja ti imam kameni mač. Ima bolji okop nego ti. Ne. Aj, Petre, brzo ga pobedi. Ubio sam ga. Dođi ovdje brzo! Ima 6 ljudi! Petre! Čekaj, ne mogu brzo. Pigi, Evo ga, dođi! gde si? Evo ga, sad je počelo. Evo ga, Gde si? hajde gore, Vajti. Ne, dođi ovdje. Aha, A to je ista mapa. da, isto mapa. Ovdje, Peko, Gde? gdje je crveno. Sad čekaj prvo da se... Ovdje. Ja sam ušao desi. Moje super pametne nauče. Gde si, Petre? Tu sam negde, srce. Jel me vidiš? Skačem. Skačem i ja. Ja tebe ne vidim. A, vidim te. Idem ja prema tebi, jel me vidiš? Da, Idemo tamo kroz onu rupu iza tebe. da. Ne u centar, no. Trči. Petar, gde je bre u centar? Jeli? Peko, gde si? Imam jedan poklon. Beži. Gde si? Evo iza tebe. Ja moram da se finiram. Evo ti ovo. Dobre. Thank you. Ovo ima na jednom premium serveru ova mapa.
Ima ovdje neki čast. Mač! Aj sad, Petre, jurite jedan! Gde si, Petre, u stvari? Evo me, Peko! Dođi da ga ubiješ! Ubi ga! Dođi! A Petre, baga mi! Ovo je lupstvo. Ma da ga jurim dok ga ne ubijem. Petre! Na, Gde si ti? odmah iza tebe. Ne mogu da ga ubijem. Au! Bi se s njim. Pa pokušavam. Ajde, uranice! Petar, dole je mač! Evo dolazim. Nastavimo često. Petre, jesi ti ovaj zlatni? Da. Dobro, misli neko. Dole imaš mač! Dobro. Sad mi je sve zlatno. Kad ti je Peko Jel ima pomoć. malo hrane dole? Ja mislim da ima, evo. I Daj. ja jedem sad. Meni te... Au! Evo da podelimo na pola. Kako da podelimo na pola? Pa imalo je 4 i sad. Evo, iza tebe sam. Crknu tvoj glavu. Dobre. A opet sam gladan. I ja sam gladan, ja ću da crknem još malo. Si otvorio česticu? Moramo da nađemo hrane. Evo ga čest. Hrana! Petar, ti imaš kamen pojačati. Otkud ti kameni mač? Dobio sam od onog. Bolje ja da sam uzeo, ne ti. A što ta budala nije koristio taj kameni mač? Kakva budala? Ali Petar, Gde Peko. si? Gde si? Evo ti. Evo ti ovo. Šta? Ajmi na kitchen. Da, ajmi, da. Prumi... A Peko ga je ubio. Petra, ima još mnogo ljudi. Znam. A Peko bi trebao da uzme kamen. Dobro bre, baš me briga. Nema veze. Daj mi zlatni mač. A? Daj mi zlatni mač. Evo ti. Bar to. Hvala. Thank you. Gde si Petra? Aha. Petra, ja ću da crknem od gladi. I ja ću. Eno ga čest, Peko. Daj trči za čest! A ne mogu da trčim. Vidim čest i ja. O, Peko! A! Kameni mač! Šta bre? Dođi, kameni mač! Kameni mač samo za tebe. Petre, ovaj će da nas ubije, idi ti na njega. Ti si bolje obučen. Kuku. Dođi ovdje, Peko. Ovi su tim, Petre. Nisu ti. Jesu! One neće se ubiju. Neću, Peko. Dođi, Petre. Ja nemam helta. Nemam ni Nemam ni ja. Skoro da imam 4 helta, a ti? Mama, mi imamo ove mačeve. Koji su ekstra. Idi, ovo hrana. Da mogu da skočim. Promašaj. Kuku. Šta? Zaglavio si se, a? Nisam se zaglavio. Nego što kažeš kuku. Sad će da dolazi neko. Beži u more. Pa ne možemo da trčimo. Možemo da plivamo. Ovo je neki meteor. Meteor. Petre, me juri neko. Ne, Si pogledao ovaj čest? niško.
Ima hrane? Nema ništa. Petre, imam jednu butkicu. Mi se vrati smo na spav. Ovo sigurno sve uzeto. Petre, sad ću koristim onu foru. A ne, ima tamo. Ispod. Evo ga. Ovo će da bude dug snimak. Samo još ovu igru i završavamo. Dobro. Petre, si našao nešto hrane i gde si ti? Gore sam skroz. Ovdje samo meteori padaju. Ja sam našao hrane. I ja sam našao hranu. Našao sam, I to 2 stejka. ja sam našao 3 pileta. Govor pile neće se pojedu. Evo. Petre, ti si gore, a? Da, Jel me vidiš? vidim ti ime. Kako se popnem gore? Eno te, baci mi nešto hrane. Kako si se pop... Aha! Sad sam vidio kako si se popao. Penjem se ja. Mislim da me niko ne juri. Verovatno. Peko, jurite neko. A! Oh my god! Popni se gore, ja ću da ga ubijem. Ja sam se popeo gore! Evo si, dobro je. Čekaj ga, doći će sad. Kako da dođem do tebe? Evo. Evo ga, ušao i unutra, drži shift, Peko. Držim shift. A nemam da jedem. Nije, pobegao. Kako skačeš? Evo ga čest. A Petre, ne mogu da skočim. Možeš, bre. Nemam speed. Kako nemaš? A nemam dovoljno hrane. Evo ga Petre ovaj! Dođi! Polako, doći će. Evo ga tu. Čekaj, hoću ja. Eno su neki ljudi. Tim! Gde? Kuku, tim su. Nismo. Dođi ovdje, Peko, sakri se. Gde? Sakri se, drži shift. Ubit će nas Petre. Ako ne počne da nas udara i skačeš dole, ćemo da crknemo. Skoči ovde. Da probam ja da skočim ovde, kao Tarzan. Evo. Mogu da me hvate ovde. Jovan i Aleksa. Tako ime, Jovan i Aleksa. A gdje su? Nemam pojma, mislim da se glupiram ovde. Šta je bre? A ne, ja mislim dead match. Jao, i oni su tim. Gde su? Stani. Evo Petra, ja sam se spustio dole. Bežim ja. Kuku majko. Dođi ovdje, bre. Ja tražim hranu, imam jednu butkicu. Evo. Peko, evo ti, dao sam ti. Gde? Gde si? Aha, daj mi hrane. Dao sam ti. Gdje si? Vidi u inventory. To. Eno ga neki. Peko, Beži! Bežte noge!
Juri? Taj čovek! Gde si se spustio dole? Da, ja bežim u ravnice. Idem na plivanje. Plivajte noge! Ja me juri. Gde si, ne razumijem. Juri mi Petar, ja sam u moru. U kom moru? U moru. I ovaj me juri. U plaži? Ne znam gde si. Jovan i Aleksa me juri. Ja Jovan, ne znam gde si, stvarno. evo hvaćem. Ja ne razumijem gde si, stvarno. Ja sam crko. Nisi crko. Jesam. Nisi. Jesam. Er to ti, ma? Ne, Jovan i Aleksa. Jovan ni Aleksa se zove. Mnogo je jak, ima metalnu Oklop. kapu i oklop i zlate pantalone, ja mislim. I kameni mač. Odromen. Kao bananu. Gde si u mora? Crko sam. A gde si bio? U moru. Kod čamca onog. Da. Gde li je sad? No. A gde si crko? U moru pod vodom. Zaronio sam da pobegnem od njega i on ubio. Gde li je kukavica? I da znate ljudi da ćemo isto da snimimo Skyblock. Da počućemo novu sezonu Skyblocka. I kad Petar bude našao kako da napravimo server, snimat ćemo razne ove... A to će da bude nikad. I da, Terarija. Meni sam nešto sam pokvario kod Terarije, sad moram da brišem Terariju. Verovatno će sutra da izađe. Novi. Pošto sam ja danas pokvario većinu dela od Terarije i zato. Moram opet da prvo celu da je pobrišem, pa onda da instaliram. Petre! Šta radiš ti tamo? Nema ni ja pojma šta radim. Joj, Petre, joj. Da znate, ako tražite ovu teksturu, link će da bude u deskripciji teksture. Koju teksturu? Pa igram na onom teksturu cutout. Aha. Eno ga neko. Tako si rekao da će bude link za Chaos Network, a nisi postavio. Postavio sam link. Ja nisam video. Pa šta što nisi vidio? Šta? Kupit ću nekog. Koliko ima ljudi, Petre? Kuku kako je glup. Koliko ima ljudi? A? Joj, on beži. Jel troje ili koliko ima ljudi, Petre? Petro. Joj, dok to prođe. Petro, treba još dvoje da umru da bi bilo Evo sad ih ima 4. Jesi ga ti ubio? Nisam. Ti lud da ga ja ubijem. Sword of Random Craft. I da, ja ću napraviti tutorial kako da dobijete skin, a da ima vaše ime. Ali ako neko ime ne možete da nađete, da. Primjer, ja sam našao sebe. Evo ga onaj Jovan Aleksa, Peko. Osvetit ću ti se. Iako će da me ubije. Ajde, još malo skin. Batman. Jesi ga ubio? A? Kako da uđem pod zemljom, je ne. Da počne dead marš. I Petar da pobediš za mene. Ja za lubenicu čovjeka. I ako vam se sviđa neka igra na nekom krekovanom serveru, recite nam ime krekovanog servera, a to što mi ne znamo šta da igramo, jedno smo se odlučili da nas zove. Gde je Jovan Aleksa? Jovan Aleksa. Taj film.
Petre, A? nastavi ti. Ja sad moram da ugasim Skype, pa ću posle da se uključim opet. Što moraš da ugasiš? A moram. Šta ćeš? Ajde, čao. Ćao, posle ću ti zovem opet, ali igram još. Eto, Peko je otišao. Mi se borimo. O! Tu, svetili smo se sa Peka. Ubio sam! Dobre. Vidite kako je to pobediti i odrati nekog. Yes! Pobeda je moja, pukli ste ko proja. Uf. Vidite kako dere Petar. Pobjeda! I to je to. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao! Doviđenja!